Madre. Šta će sada radi? Čmareta. Nikola. Kreće, mota ga, mota. Kako on to dobro radi. Aj, sad njemu... Evo je džubro, znaš ti sad. Znaš ti koja je njemu tenzija sad? Još ovaj iza njega, brad. Mi ću voda probati. Ovi, brad. Dobro. Ne stavim telefon, ali. Kako iskusno ovaj tog radio. Nema šanse, brad. Pa dobro, nego ispravljaš to polako. Iz delova. Sad nek uđi tamo, napred. Voda će se zustaviti, man to, brad. Kao neće. Gle, gle. Tako. Tamo je ovo mesto tamo, brate, kad uleti između dvojice, brate, da ga parkira, brate. A znači, znači. Uzak je auto, brate. Koliko uzak izgleda, ali uzak sigurno stali. Al duga, čak mi nešto. Gledam odavde, brate, kao lađa, jebena. Gledajš kog je to krov. Sunce ti jebe. Kako da parkira kamion, brate? Dobar. Ljubić čovjeka je. To je to, brate. Pa ga ispravlja sam. Ispravlja. Dobar. Nije ga na vreme kada ne ispravlja. Al dobar će, moći je ovako. Još. Dobar. Bre, koliko stvar dugo je čovjek jebano. Ovo je kako, brate, gledajte. Dobar. Pa može se reći.